that throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. U ovom videu ćemo praviti dve lizalice, jednu manju i jednu veću, tako da ukoliko vas zanima, ostanite uz ovaj video. Sve što vam je potrebno jeste šećer, voda i boja za kolače. Sačekajte da se šećer otopi i nakon što provri i pojave se mehurići, sačekajte još 5 minuta, zatim sklonite sa vatre. Napravite kalup od plastične flaše, u ovom slučaju sam koristila malu flašicu od vode Rosa. Dekorišite po želji, ali to nije obavezno, možete ostaviti samo tako. Ja sam koristila ove mini bombonice. Za drugu lizalicu sam koristila balon od vina i pomoću upaljača i eksera izbušila rupu u kojoj kasnije stavljam štapić od dražnjića. Za ovu lizalicu sam pokušala nešto da eksperimentišem bojama kako bi dobila neke šare. Možda pokušaj nije baš uspeo, ali ok. I to je to, kada se lizalica stegne kroz par minuta, izvadite na isti način kao prethodno. Ukoliko vam se video svidio, lajkujte, šerujte, komentarišite, a ovdje ću ostaviti neke predloge pa pogledajte.